Ne odreči se suza. Jer nekada davno plakala sam mnogo. Toliko mnogo da sam mogla stvoriti reku, propali snovi da po njoj teku. I rekoh sebi, pomoć potraži, suza je mnogo, nekome kaži. Al samu sebe sprečih na vreme. Drugi bi rekli, imaš probleme. I to mi nije neko rešenje. Suze su tekle i oči pekle, bolelo srce, pucala duša, a onda naglo nastupi suša. I sada opet boli me duša. Srce se opet lomi i slama. Oči ne vide. Svuda je tama, ni svetla sjajna, ni divna dana. Preteško vreme. Prolazi vreme. Tek sada vidim. Imam probleme. Želim da vratim suze što teku i onu moju beskrajnu reku i neka topi propale snove. Bez njih sam ništa i nemam volje.